Radovi, imajući u vidu vremenske situacije, odlično teku jer izvođači radova bukvalno koriste svaki dan. Ono što je bitno, to je da se radi na tri fronta. Sprema se zamena krova na kliničkom delu, treba da se podignu novi paneli i da se to reši. Završava se i hidro i toplotna izolacija na polikliničkom delu i su više od jedne trećine je urađeno. Postavljeni su stalci na parkingu za solarne panele radi energetske efikasnosti i trenutno se radi na zameni stolarije. Kompletna stolarija sa bolnice koja pripada Domu zdravlja ka Pirotu je zamenjena, kompletna stolarija u donjem prizemlju je zamenjena i sada se lagano kreće prizemlje, odnosno juče je rađena bolnička laboratorija, danas se radi bolnička apoteka, a sutra se nastavljaju kancelarije u ambulantnom delu, zato što su nam to dva neradna dana kada nam nisu opterećene ambulante. Nadam se da ćemo uspjeti da sve uradimo kako treba i da će izvođač radova obaviti svoje obaveze u ugovorenom roku, imajući u vidu, kažem, opet nove situacije i ovaj kišni period i loše vreme. Radovi su počeli, znate, negde sredinom decembra meseca. Radna verzija je bila da se za 200 dana radni završe. Broj radnih dana je povećan zbog situacije za 70. Ako bude sreće i ako ne bude nekih velikih iznenađenja, ja se nadam da će do kraja godine sve što je planirano, što se tiče energetske efikasnosti, biti urađeno, a takođe se nadam da će grad Pirot raspisati i javnu nabavku za projektnu dokumentaciju za drugu fazu rekonstrukcije opšte bolnice Pirot, a to je unutrašnje uređenje opšte bolnice Pirot. U planu je takođe da se to unutrašnje uređenje radi u više faza, jer je bolnica složen sistem gde ne možemo, kao recimo u osnovnim i srednjim školama, letnji raspust, zimski raspust, pa imamo period kada nema učesnika u procesu rada. Znači, mi moramo svakodnevno da funkcionišemo i blagovremeno da se pripremimo, da omogućimo izvođačima da obavljaju svoje poslove. Tako da će u nekom periodu verovatno prvo da se rade sve one spoljne stvari, odnosno hidrostanica, kotlarnica, klima, centralna klima, gasna stanica, trafostanica, da sve pripremimo kad se krene posle u unutrašnjoj organizaciji rada i sređivanja i u unutrašnjoj rekonstrukciji, da bude lakše da pripremimo teren, jer ćemo morati da radimo sukcesivno, morat ćemo pacijenti da selimo sa jednog sprata na drugi sprat i da pravimo sve moguće organizacione kombinacije kako bismo i pružali zdravstvenu zaštitu, omogućili kontinuitet u pružanju zdravstvene zaštite, a takođe omogućili izvršiocu radova da u roku sve to završimo.